Kaže, unutra šlapa i on vani, znači ja sam platim cigare, ne znam ko se da ne bi se preo, a ovo je Hoćeš vodke ili pelin? Trešno, on je to je. Ma ne, ne vjerujem da bude hladno. I ne može, ni se, ono, kad se znoviš, ma ne, nešto nevjerojatno, ja ne znam od kojeg to materijala što je tako. Prije ljudi će ono oblači 3-4 sloja. Samo obučeš samo ovo, vani minus 20, samo to jakna neka, ne debela. A deblje obučeš i ono...